je Zeko, majko. Ajde, koki traži Zeca. Majko, evo ga Zec. Evo ga Zeko, traži Zeku, koki. Evo ga Zeka ovdje. Dođi kod mame. Dođi kod mame. Dođi, niču, nemoj da je kuraš. Ajde ti traži Zeka. Mali Zeko, snimi Zeca. Evo ga ovdje Zeka. Majko, evo ga Zeka. Gdje je Zeka? Gdje je Zeka, koki? Je li to mali Zeka tu dole? Šta je to, srećice? Vidi. Je li to mali Zeka, koki? Vidi, ko je ovo? Ptičice, vidi. Ko je to? Mali Zeka, ja, vidi ga. Ma snimila ona čip stao. Šta je to srećice? Jao, daj mami. Oh, des, maš, šalji poljubac, šalji poljubac. Bravo, Nič. Bravo, pa daj sve. Pa šta ti je Zeka donao sreću? Šta ti je donao Zeka? Aha. Šta piće, ona baš je briga njena. Daj, a Niči? Idi, Niđo, uzmi tamo gdje ti je Zec donao. Jao. Vidi tamo šta ti je Zeka donao, Niđo. Idi tamo, Niđo. Nemoj da se stibiš. Pa šta ti je Zec sve donio? Šta je donio Zeka? Niđo, ajde nađemo za Niđu. Dođi, sine. To je kokino, jeli? E za koliko? A gdje je Niđino? Dođi. Gdje je Niđin Zek? Druga Zec. Ajde ga nađemo. Gdje je Zec? Evo ga ostavit. Ko je to, sine? Sve je sad tamo i ja. Još smo se stidi. Ovo je samo što biće u njegu. Niđo. Dođi, sine. Ana. Ana. Ana, dođi da vidiš Zeku, evo ga sakrio se ovdje, vidi ga još jedan. Gdje si, Niđo, dođi da vidiš nešto. Daj mami Zeca, daj da ti se drži, daj mami Zeku, vidi donesi. Niđo, daj vamo da pomogneš, pa ajde da nađemo šta je to. Ajde ptičice, daj, šta je to? Aha, čija ona tamo Zeka? Ja, vidi ga Niđo Zeka ovdje. Ajde, vidi ga Zeka, Zeca. Niđo. Idi uzmi Zeka. Vidi ga Zeka. Vidi ga Zeka. Sad će ona i odavde šta piđa. Neće, jajno. Bravo! Idi uzmi Zeca, Niđo. Idi uzmi Zeca. Zeca. Ajde. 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 Ja, Niđo. Ode jaje. Ajde, uzmi Zeca. Ja, Niđo. Zeka. Ja. Šta ti je donao Zeka? Vidi šta ti je donao Zeka. Sad tiš. Jedna čokolada, Niđo. Jaje. Ptičice. A, jesi našla čokoladu? Koki? Ajde, Niđo, drži, nosi to. Šta ti je donao Zec? Dođi da vidimo. Ajmo. Drži. Ajde idemo. Idemo da se kucamo sa jajima. Izvoli. Izvoli. Ajde. Kuc, kuc. Bravo. Ptičice. Jeo. Šta je to, Niđo? Pa šta je to Zec donao? Oh, aj, kice. Ajde, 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 prođi. Stavi tu Zeca. Bravo. Da. Bravo, srećice. Bravo. Da, evo srećice. Ajde, čekaj da izađemo odavde, zaglavila sam. Jaje, pa i ti si tamo dobila. Mama! Odde. Mama! Mama! Čekaj da prođemo sreću, ajde. Jaj, što smo našli zečeve i sokuće. Oh. Šta? Šta si vidio? Nema ništa, niče. Ajde da slikam. Ajde, ja čekam dok prestaneš. Pa ustani. Čekaj da stavim to sve. Dođi, Niđo. Dođi, Niđo. Dođi kod Zeke. Dođi, Niđo. Dođi da se slikamo sa Zecom. Jao, Zekane. A? Pa tajo. Čekaj sreću, evo ga Zec, jaj, evo ga, ajde, dođi Niđo, dođi sine, dođi sreću.